Hasta ver. Šta vrtiš to kao? Kome pokazuješ ti? Tebi. Aha. Stani kako. Ma ne znam se i to pušiti. Šta je ovo? Kakva je ovo? Posteljina na tebi. Aha. Važi što je posteljina. Ja budala jedna. Ha. Vi skakio sam ja budala. Fu. Fu. Gdje je labuda? Ko je skakavac? Što se izključuje ti? Ostala ti lupa ću ovdje. Skini mi. Što me vređaš pičketinu? A. Ovo je klinca napaljena, gledam se preide. He, pičko je. Što ću uradimo mi za bio bolje, ti pitam? Imao sam triku. Plodni dan. Ili ne? Maybe, baby. Ne mi dva idemo unutra. Što si mi rekao? Hoću bebu. Ti hoćeš bebu? Da. Ti hoćeš bebu? Da. Pa kako si ti bebu? Pa jebi ga. Postaću čovjek.